Sredstva za ovaj objekat zajedno su uložili grad Kraljevo i dečije odmaralište Goču, sredstva koje su obezbedili od ministarke bez portfelja zadužene za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Da smo na konkursu za grad Kraljevo obezbedili sredstva od 27 miliona, a mi ćemo ih utrošiti pored ostalog i na rekonstrukciju terena za rukomet, terena za košarku i balon sale. Uz to mi smo kao grad obezbedili sredstva iz tekuće rezerve za završetak izgradnje vodovodne mreže i na taj način smo obezbedili čistu tekuću pijaću vodu za nov pavijon, a u budućnosti moramo da rešavamo i druge probleme. Pored Telekoma koji se uključio i obezbedio optički kabel kako bismo ovde imali dobar internet, mi ćemo morati da razmišljamo i o obezbeđenju prostora za skijanje, o žičari, to je sve ono što nas čeka u nekoliko narednih godina. Gradonačelnik je napomenuo da nema dovoljno novca da se reše svi problemi koji su nastajali decenijama, dodajući da se moraju truditi da obezbeđuju novac iz drugih izvora i da se nadaju da će već za nekoliko godina imati Goč koji će izgledati potpuno drugačije. Nije normalno da mi danas očekujemo decu iz Beograda, očekujemo decu iz Novog Sada, da inicijativom direktora, inicijativom nas iz gradske uprave, našim ličnim vezama, dolaze ljudi na Goč i oni nam pričaju kako je Goč lep. A gospodo, ne treba niko iz Beograda, iz Novog Sada dođi da nam kaže da je Goč lep, nego to treba znaju i direktori kraljevačkih škola, pa da pošalju decu ovde. Jer ovde je zasigurno najjeftiniji smeštaj, vidjeli ste kako izgleda nov pavijon i deca ovde za malo para mogu jako lepo da se provedu. Kako bi paviljon što predstavili u funkciju, grad i dečije odmaralište uložili su oko 14 miliona dinara. Za te pare smo odradili uređenje prostora ispred, nabavka nameštaja i inventara u okviru samog objekta. Isto tako radimo uređenje okolo objekta i naravno sa ovim sredstvima, kao što je rekao gradonačelnik koji su stigli iz Republike, radit ćemo na uređenju sportskih terena i uređenju balon hale. Ono što nas očekuje da odradimo tartan teren za naše buduće korisnike za sportove, za košarku i za odbojku. Isto tako ćemo pokušati da tim sredstvima zamenimo podlogu balon hali kako bismo mogli da je privedemo nameni rukometašima, sportistima iz malog fudbala, isto tako i košarke, kada su vremenski uslovi, kada vremenski uslovi zahtevaju korišćenje balon hale. Paviljon je vrata za prve goste otvorio 26. jula pod nazivom Gočko, ističe direktor dečijeg odmarališta, dodajući da je na raspolaganju 160 ležajeva u savremeno opremljenim sobama. Dečije odmaralište Goč tokom školske godine organizuje školu u prirodi za učenike nižih razreda osnovnih škola i za decu iz predškolskih ustanova i vrtića. U okviru ove ustanove, kaže direktor odmarališta, trebalo bi da postoji i jedan bazen što će, nadaju se, zaokružiti čitavu priču.